Mnogi Obrenovčani reći će da je najlepša zelena oaza i mesto za užitak u sred grada park kod gerontološkog centra. I ovo proleće dalo mu je poseban izgled, tim pre što se posle perioda niskih temperatura priroda naglo probudila. Prvi praznični dan izveo je u park mnoge Obrenovčane. Bez obzira na to da li nagle promene vremena prijaju ili ne, izlazak na sunce je presudan. Meni odgovara. Volite sunce? Volim. Volim šetnju, volim sunce. Znate kako i sad zbog poplave puno da radim, pa sam celu zimu radio. Inače, ranijih godina osjećao sam, znate, kad dođe proleće i počnu veći radovi, neku malaksalost. Ove godine tog prelaza nije bilo. Meni ne. Zašto? Pa zato što imam probleme sa srcem, sa pritiskom. Tako. Metropata, malo želudac i tako to. Znači, ali je decu definitivno lakše čuvati kad je ovako vreme? Pa jeste, to sam i unučići, dovela sam ih iz Beograda da budu malo na raspustu kod mene. Izbjegavam tamo onaj u centru park, užva ima puno dece, tako da ovde je najmirnije. Ipak ima i onih koji izlazak u park nisu mogli nikako izbeći. Ovo vidimo jedno društvo koje su mame poslale da traže travčice. Da. Zašto vam to treba? Pa za Vaskrs, za jaja. I recite mi sad, je li imali u ovom parku nečeg interesantnog? Pa ima manje, zato što je pokošena trava i... Prevarili su vas pred Uskrsa. Da, da. Dobro, ali ima na drugim nekim mestima i tako, našli smo nekih 5-6 vrsta različitih i tako. Osim što nam je sunce donelo mogućnost da se raskomotimo, donelo nam je optimizam i bolje raspoloženje. Pa mislim da je tako, uopšte proleće mi donosi malo volju kad vidim da sve buja, pa se malo i baba probudi. Stvarno sunce unosi neki optimizam. Kad je mračno vreme, čovek, većina ljudi, ja bar koje poznajem, bar 90% prija im sunce. Šta znam, moguće. Bolje nego kad je kiša mnogo. Ti? Pa jeste, mnogo je bolje. Je li ima da se uči nešto sad ovih dana? Pa ima neki kontrolni, ali ne, mi ćemo to kasnije. Kad I neće vam pokvariti raspoloženje? Ne, neće. Imamo neke kontrole na početku godine, ali... Učit ćemo, ima vremena. Čim vidite onu kišu i ono tmurno vreme, to sve utiče na ljude. Dakle, Obrenovčani su poželili sunca. Pa kako ne, ja... Ono što je sigurno, kiše bar za praznike neće biti, ali ako ste spremni da uživate na suncu, onda nabavite kapu ili kačket.